firma Elotrans. Razgovarao sam s vlasnikom. On prigovara za kvalitet radova gde je radio Pixi, ali to su stvari o kojima treba da govori nadzor. Oni sada, ja ću gore pokušati da razgovaram sa njim. Ovde kao samo procjena, evo odavde su počeli da nasipaju ovu Strgotinu. Dakle, ovo je Prisjan, na izlazu iz Prisjana, na izlazu iz Prisjana za Kamik. Ovako je mnogo bolje nego što je bilo. A baš mi interesuje šta je od Kamika prema Berovici. Evo ovde je izravnjano, posipano na nekim mestima. Kako je bilo? Ovo može jedino. Kiša. Jača može ovo da upropasti. Računam da je ovo privremeno i da će jednog dana, kad bude para, to da se asfaltira. Ovo što rade ovi ljudi, to je maksimalno što mogu da urade. Kako je bilo kad smo išli prošli put. Kažem, za sada je ovo okej. Trajno rješenje, zna se ko je. Asfalt. I ovaj momak je u pravu, kaže, trebalo je da se počne od ozgo, pa da se ide nizbrdo. A ovako mu ima problema, kamion pun Rizli ili Strogotine, da se penje uzbrdo. Ali to su već stvari za nadzor i za investitora. Vi vidite kako je i tu komentari nisu potrebni. A znate kako je bilo ranije. Ovo je Rizla nasipano. Ovo je taj stari asfalt koji je bio.
će ovo da se posipa ili ne, ne znam.